Zvali su me vaše komšije. Da. Kaže da dođem u ulicu Pravalija. Da. Koja je to ulica? To je ova. Ovo? Aha. Je li ovo ulica? Jeste. A? Jeste. Ovo je ulica? Da. Sigurno? Pa kako da nije? Pa šta imate, šta nemate? Pogledajte šta je ovo. Hm? A šta radite vi sad? Pa da poravnam. Da nema blata. A svetlo? Ja sam stavila i rizlo. Gde živite? Pa zvali su me, kažu da ova ulica nema ništa. Da, a? E, znate? Pa ti treba da se jave koji su zvali. Pa mislim da nema. A svetlo imate li? Ne. Idite, pitajte tamo naše. Nema, nema. Samo su postavili, ali nema peta žica. Nema. Nema svetlo? Pa nema leto ovo. A ovo šta je tu na dole? Je to ulica? To je prošla kanalizacija. A? Put. To je put, bi trebalo put i tam ima bazen. Bazen za vodu. A tu ima kanalizaciju? Ne, sad je prošla od kafane. Tu, privatna, a ovamo? Privatna kanalizacija je prošla. Privatna? Čekaj, ne. Tako, privatna kanalizacija. Tako. Ovi od kafanu su morali to da uključiti. A državna kanalizacija? A to kad bude. Kad bude?